Dobrodošli svi još jednom moj novi video. Kao što vidite po naslovu, danas sam snimam video sa Tarom i Jovanom. Ćao. Verovatno ih znate iz ranijih videa, to su nevjerovatno svi ih već apsolutno znate. Oni su moji mlađi brat i sestra. Što kaže mlađi, vidi se da su mlađi, zapravo možete i ne vidjeti pošto mi dosta ljudi kaže da izgledam i ja tako malo, ali nema ni veze. U svakom slučaju, danas vam snimam jedan video gdje ću vam pokazati kako se ja to osjećam kada mi Tara i Jovan dođu u goste, odnosno kako se većina tinejdžera sa 17 godina osjeća kada im mlađi brat, sestra, mlađi rođaci dođu u posetu. Naravno, ja imam trenutno dosta drugačije interesovanja i od Tare i od Jovana i oni imaju milion nekih želja, traže dosta stvari, a ja bih ono otprilike samo sedala na telefonu i to je sve. Tako da obavezno pogledajte današnji video, uživajte u njemu, subscribeujte se na moj kanal, zapratite me na Instagramu i zapratite Taru i Jovana na Instagramu. Yeah. Prva stvar jeste kada Tara i on odluče da dođu nedjeljom kod nas, jer jel te, nedjeljom su svi slobodni, dođu najranije ujutro moguće da bi proveli cijel dan sa mnom, pošto oni mene vole, naravno volim ja njih. I ja sam otprilike ono to večer, subotu, na prve večer izašla i vratila sam se kasno u kući i legla sam da spavam ono kasno, nisam ni šminku skinula. Oni dođu ujutro u 7 i bukvalno mi skaču po glavi, ajde ustani, ajde da si igramo, ajde ovo, ajde ono. Znači u tim trenucima bukvalno bih samo ležala, spavala, ono sklonila bih sa sebe, a nikako ne mogu. Došli smo, ajde, budi se! Ne ljudi, koliko je sati, prerano je, ne! 8 sat, budi se! Prerano, ja sam se vratila kući pre sat vremena sa žutom, ostavite me na mir. Ajde, nema veze, budi se, ajde! Mama, da li je moguće da se izvala na dođu? Ajde, budi se, lepo! Samo još da ostavim još malo, još malo. Ne, nema još malo! Ajde! Ajde, čekaj, ćemo da se nadamo, ajde napolj, da šitamo glavu! Ajde, ajde, ajde da igramo barbikama. Ućemo žmurke, da šetamo kako. Ajde da se ubidi, poludeti za njima. Ajde, ajde, Lea. Druga stvar jeste kada odluče da se igraju u mojoj sobi i onda mi naprave haos, nered. Bukvalno ja sam duh, oni mene ne vide u tim trenucima, samo prave haos, gađaju se jastucima, znači soba mi bukvalno liči na neko smetlište. I naravno, ja poludim 5 puta i tu me i dalje ne slušaju, a onda i sami na kraju skapiraju koliko veliku glupost su napravili, pa onda pobegnu iz moje sobe. Tara! Daj bre, Jovane, pa višiš kada mi kosu ovdje mastiš. Ne, ljudi, dosta, znači dosta, ovo je moja soba, šta radite od moje sobe, pravite takav haos. Izminjala. Ne, ne. Moja soba liči na smetlište. Ti si glupa. Jovane. Tara, zar nismo malo preterali vidi? Pa, jesmo, leće nas ubiti. Bolje da zbrišemo odavde, kao da se niste nije desio. Treća stvar jeste moj brat Jovan koji je apsolutno stalno gladan. Znači on nikada ne prestaje da bude gladan, ali verujte mi nikada. Samo što mu dajem jednu stvar da jede za 15 minute, to već pojeo, odmah traži drugu, pa treću, pa četvrtu i tako cijelo dan jedem i opslužujem ga sa nekom novom hranom. Ale ja, se mnogo jedu kokice. Boli mu što ti se jedu kokice, znači apsolutno, ne da nijem kokice nego ono. Molim te mi. Pa gdje da ti kupim, Jovane, da si stvarno normalno nešto? Da mi ti nikom u pustinji. Pa Jovane, i meni se sva što jede, pa evo ne idem nešto. Pa idi kupi kad meni budeš kupila. Ma boli me uda, ti kupam, idi kupi sam, šta sam ti ja ovdje? Pa nema para. Nema para ovdje. Pa je, nemam ni ja, sve sam potrošila na tebe već danas. Molim te, molim te. Jovane, smara, slova, kupi ću ti. Ajde sam najboljom bati. Dobro! Pa! Drži, evo ti, kokice, kupila sam ti. Jeeeeee! Ne baš ja se ovo drugo ništa neću nasti koliko je pola pojela. Ime ovaj ide, sad sam ti sandvič. Sad ću ga tu koko. Lea, hoću sandvič. Lea. Molim, opet ti. Koko mi je pojela te kokice, moraš li molim te da mi ja prešli. Jovane, koga lažiš da je da, koko je došla, uzela ti je kesu kokice i pojela. Šta misliš da sam ja, da imam 5 godina da verujem u te gluposti? Kako si ti tu sestra kad nećeš da mi napraviš, a? Jovane, brate, na 15 minuta mi tražiš da ti dajem da jedeš, pa da li si normalan? Pa, Lea. Ajde, kako si sestra, ajde. Ajde, ajde, neću te pustiti. Oće, ja, lajviša sam se njuđ. Kakva je ovo usluga? Evo ti, izvoli. E, hvala. Če više ništa si mi tražio.
Napokon imam nešto konkretno. Ale, a ja sam stvarno gladan, molim te mi daj nešto da jedem. Jovane, stvarno si više dosadan, pa to ti je 57. put danas da jedeš koliko si jeo, znači nisam prestala da ti dajem da jedeš, evo sad ću da ti naručim roširja, ti to dovoljno. Da, molim. Halo, dobar dan, molim vas, dajte mi 65 ćevapa, 53 pljeskavice i 350 kobasica. Ma nemojte ništa ne pitate, ne pravim svadbu, nikakvu proslavu, prosto imam brata koji ima 9 godina, ali bi jeo kao 10 basa. Evo, izvoli. Jedi, najedi se. A Viljuška? Ja stvarno nemoj udarim, tebi stalno nešto treba od hrane, Viljuška, ma šta više hoćeš od mene, jedi to. Apsolutno me ne zanima, jedi prstima. A, Bogu, nešto ti ko čovek. Četvrta stvar jeste da ja, s obzirom da idem u školu tokom nedelje, vikendom naravno snimam videe. Ponekada dođu, ja ne mogu da snimam video jer Jovan ili Tara ili oboje čak upale neku igricu pa igraju onako najglasnije moguće i vi me onda apsolutno ništa ne čujete i moj video je propao. Dobrodošli svi u moj novi video Teorija zavere, nadam se... I kao što znate po naslovu, danas ćemo snimati vrlo strašne horore, ba ne čujem se! Igrice, snimam video! Dobro! Ajde, ajde, brže! Ništa, današnje teorije zavere će izgledati ovako zato što mi je došao brat u goste i apsolutno ga ne zanima da stiže svoju igricu i tako, eto. Hvala vam što gledate ovaj video, ja stvarno ne mogu da verujem da imam ovakvog brata. Brže, trči, skači, trči, plivaj! Ajde, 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 ajde! Ja stvarno ne mogu da verujem. Da li si ti normalan? Cijel dan tamo u sobi sad im snijem video, editam ti, ne možeš da ugasiš zvuk od jedne igrice. Znači, stvarno ne mogu da verujem. Neću raditi ovo. Ti si najgola sestra! Sljedeća stvar jeste da pored toga što naprave haos u mojoj sobi, naprave haos u cijelom stanu, igraju se sa Koko, skaču, sve njene igračke pobacaju svuda, bukvalno. Sada nije problem samo u njima, problem je što kada oni odu, ja sam ta koja treba sve to da sklanjam. Koko, vidi! Vidi ovu igračku, ajde! Ne vidi ovo! Lejte, molim! Dođi dušo, molite majka da pospremiš malo dnevnu sobu, ima tu nešto malo samo nereda što su napravili Tara i Jovanča, ajde ljubi ga. Molim, zašto je... Ma ba da si ti normalna, pa pogledaj koji nered su napravili, kako uopšte misliš da ja ovo treba da spremim, jesam ja napravila ovi nerede, jesam ja napravila ovi nerede. Pa dobro, to su tvoji brat i sestra i tvoja kuca, pa šta ima veze? Mama, ne zanima me, ako su oni odišli kuće, nisu mogli ovo da spremim, koliko sam spremim, koliko spremim to? Ma stvarno ne mogu da verujem, brate, neko drugi napravi haos i ja čistim, ne razumijem, kad sam ja pravila haos, me je neko čistio. To su ti mlađi brati, sestre, ko te pita, ajde. A dobro, mama, stvarno nisi fair, brate. S obzirom da je tada devojčica kao ja obožava šminku, obožava garderobu, sve te onako pink stvari, cirkone i sve to voli da isprobava. I naravno, čiju bi šminku isprobavala nego moju, jel te? I svaki put kada dođe mi traži karmin, četkice, palete, hiljadu jednu stvar. I naravno, ja joj ništa toga ne dam da mi ne bi slučajno polomila ili tako već nešto. I onda se ona naljuti na mene i ode kod Sare koja mene smatra krivom i onda i Sara dođe i poludi na mene i onda su tako obi ljute na mene. Ale, a šta je ovo? Tara, to je moj karmin, molim te ostavi ga dole. To tebi ne treba, ti si još mala za to. Ja što je dobar, ja što su dobri lini karmini, obožavam ovo da stavljam. Ale, a čemu ovo služi? Tara, molim te ostavi, to je moja šminka. Alea, to ti meni ništa nećeš da daš, ja bi tebi sve dala. Tara, brate, smaraš, ono ostavi moje stvari. Filipova barbika. Ne, Tara, ostavi je, to mi je poklon za rođendan. I baš neću, idem da te tužim, Sari. Saro, Lea mi ništa ne daš, da god je pitam, ona neće da mi da. E, nemoj ništa da se brineš, znam je Lea, ali sad ću da popričam sa njom, apsolutno se ništa ne brini, ajde dođi. Lea, ostavite telefon jednom u životu. Ostavi ga. Samo si mi reportovala sliku na Instagramu. Ostavi, pa reportovat ću te ja, sram te bude. Šta je? Znaš šta mi Tara rekla? Sram te bilo, ne daš mlađoj sestri ništa od svojih stvari. Jesi ti normalna? Saro, uzima mi šminku, mi koristi, razbacuj mi sve po sobi, da li si videla kod mi kaos u soba? Ti ne dolazi često ovde, ima da joj daš sve što ti tražila. Ja ne mogu da verujem da ti nisi na mojoj strani. Ja ne mogu da verujem da ti nisi na mojoj strani. Ne budi nam pacom od čoveka. Idi, molim ti, nemoj više da se vraćaš ovde, znači stvarno ne mogu da verujem. Sram te bilo, mlađoj sestri ne daš. Moj gulje niko nije na mojoj strani. Majci ću reći kako se ponašaš, sram te bilo, pu.
I to je bilo sve što se tiče ovog videa. Naravno, sve je bila šala, jer ja volim Taru i Jovana, pored toga što me mnogo, mnogo, mnogo puta iznerviraju, ali to jeste prirodno. Naravno da normalno se sađate sa svojom porodicom, rođacima, bratom i sestrom, i kao što sam već rekla na početku videa, nekad prosto nemate iste interesovanja i tada dođe do sukoba. Nadam se da vam se dopao ovaj video, da ste uživali u njemu. Pišite mi u komentarima ukoliko vi imate mlađog brata ili mlađu sestru koji vas isto tako nerviraju kao i mene. Lajkujte video, subscribeujte se na moj kanal. Zapratite nas svo troje na Instagramu, Tara i Jovana duše imaju jedan profil. Naravno, to se čuje koliko koja laje u pozadini. I to je bilo sve. Volim vas i ljubim vas najviše na cijelom svijetu. Ćao! Ćao!